Dragi gledalci, moja današnja sagovornica je jedna sjajna, talentovana mlada pevačica. Ona nije previše zastupljena u medijima i ne daje toliko često intervjue, ali je uvek interesantan sagovornik. Ona je takođe ostvarila ogromnu popularnost i učešće u njenom realitiju, a razgovarat ćemo razne teme. U pitanju Ivana Krunić. Ivana, drago mi je da se opet vidimo. Baš je lepo vidjeti te. Reci mi kako si, što ima novo kod tebe? Pa kod mene uvek ima svašta. Čak i kad nema ništa, ja tad izmislim da se nešto desi. Nekada sam bila osoba koja je mogla i da odmara i kad imam vremena za odmor, ja tad odmaram, ali sada više to nije takva fazon. Da li je to zbog toga što me moj partner navukao na to da prosto je slobodno to tu stavio? Da prosto uvek radimo nešto kreativno, pa samim tim kada mi je dosadno, onda dolaze neke kreativne misli, sad da li je to vezano za muziku ili nešto što bi mogli sa društvom da radimo, ali okej sam onako, mogu da kažem da sam zadovoljna, radi se, počela sam da treniram konačno, krenula na kickboks, tako da sada je sve sjajno. Vidi se da si ješ, vidi se da si zadovoljna, to moram da primetim. Samo malo kada bi sebi dopustila da odmori, malo dobro, nema veze. Pa dobro, polako. Kaži ti meni, kako si provela novogodišnje praznike? Rekla si mi da nije bilo odmora, a? Nije bilo odmora, radila sam 7 dana za redom i baš sam se onako umorila, ali ja volim kada dođe do tog lepog i korisnog umora. Tako da, bilo je naravno radno u tom periodu, nakon toga smo iskoristili možda nekih 5 dana da ne skuliramo i onda opet i ovo naravno. Jeste išli na putovanje? Ne, mi volimo tako da odemo malo možda na bazen, sauna i tako to, čisto da izbacimo toksine i alkohol praznični iz nas. A, znači pilo se malo? Ma normalno. Kako si kad popiješ? Savršeno. Ja sam baš veliki veseljak i postoji samo jedna stvar, a to je da kada se pije u društvu, ja volim da budem u dobrom društvu, u društvu ljudi koji znam da me vole, ne volim kada uđemo malo u gas i onda dođe tu neki provokator u društvu, to zna baš da me iziritira i u stanju sam da postanem agresivna. Kako to kad si agresivna? Pa dobro, nisam dugi niz godina to doživela, niti ljudi oko mene, ali kad sam bila klinka, stvarno sam znala i da se potuče. Zato sad idem na kickboks, da bi se istresila na fokusere, a ne na ljude. Ali treba se paze sad. Ne, pa ko me ne dira, neću ni ja njega. Hvala lijepo. Kaži ti meni, šta ste poklonili ti Ivane jedno drugom za ove praznike? Ovaj put smo se dogovorili da bio je dogovor da ne trošimo novac, nego da napravimo jedno drugome nešto kreativno. Tako da sam jedno od mojih kreativnih poklona je bila jedna ovako tabla sa ceduljicama koje su zalepljene i svako od tih ceduljica kada otvori, može na primjer jednom nedeljom da otvara tu ceduljicu, to je neka moja, kako da kažemo, kupon za nešto što bi ja mogla da uradim. Naprimjer, na jednom kuponu ja sad operem sudove. Ili masaža nekom, nešto tako. Ili tako nešto, nećemo sad zalaziti u neke ostale želje. Nije se otvorio, stigli smo tek do pola. Lepo, ajde sad da pričamo o mashupu Odbegla mlada. Stvarno, naišlo na sjajne reakcije, mnogo se ljudima sviđa. Kako je došlo do te ideje prvo? Pa, generalno kada radim kavere, ja sam uvek u fazonu da bude posvećeno nekom muzičkom instrumentu. Prve kavere koje sam uradila bilo je kao piano verzija, pa onda gitarski kaver mashup i onda je sada zbog praznika i svega sam odlučila da to budu trubači i razmišljala sam koje su to pesme koje su stvarno, pogotovo za ovaj mashup, meni omiljene, koje najviše volim da pevam i naravno, prvo sam tražila dozvolu od svih autora i mnogo sam im zahvalna što su mi svi izašli u susret i što su me podržali u ovom projektu. Naravno, tad sam otprilike, ja u isto vreme razmišljam i o spotu i o tome kako bi se prelivale sve te pesme jedna u drugu. Tako da sam nekako vizualizovala i jako je lagano došlo. Mislim da sam za jedno večer napisala ceo scenariju. Znači, sve si sama smislila? Da, sve. Volim da si igram ovog posla, stvarno, baš mi je zabavno i od kada sam počela da razmišljam o ovom poslu kao o igri, tada je sve krenulo na bolje. Tako da, naravno, otišla sam kod mog dragog prijatelja Saše Sablića da uradi aranžman. Bio je oduševljen celim projektom, iako sam mu zadala ozbiljan domaći zadatak. I onda, naravno, kada sve to završeno, što se tiče
audio snimka, onda sam sve prebacila na papir, napisala scenario, pozvala naravno svoje prijatelje iz Universal produkcije i bilo je lako dogovoriti se, na snimanju je sve teklo jako lagano jer sam imala mnogo, mnogo dobre glumce, baš su sve bili profesionalci na setu i bukvalno smo snimili ceo spot, pa ajde kažemo za 6 sati, što je baš rijetkost. Pogotovo što ima mnogo scena, preliva se scena jednu u drugu kao da je neki musical u pitanju, bilo je tu dosta i preslačenja i menjanja scenografija i mesta gdje ćemo da snimamo, ali sve smo uspjeli. Naravno, uz dobru organizaciju sve može. A jesi li očekivala da pozitivne reakcije, jesi zadovoljna? Jer stvarno ima puno pregleda, da. Puno komentara. Baš sam zadovoljna. Nisam očekivala da će toliko da dopre do ljudi, iz razloga što ja imam eto taj jedan problem, mislim, ne samo ja, nego mnogi moje kolege, zato što YouTube danas nije više ono što je nekada bio. Pre, na primjer, 15 godina ti okačiš pesmu i bez ni određenog broja pratilaca, ni bez ikakve reklame, ti možeš da postaneš viralan, kao da što je danas TikTok. TikTok je mnogo, mnogo bolja danas platforma jer možeš jako lako, ako nešto dobro, da plasiraš kao proizvod i da pošalješ informaciju bez ikakvog nekog truda, samo je bitno da to bude kreativno, da to bude originalno, da se to ljudima svidi. TikTok mi je dosta povukao sve, samim tim TikTok mi je i doveo ljude i na YouTube, i naravno i na Instagram i Facebook, tako da baš mislim da su, pošto krenuli smo da kačemo svaki delić mashupa posebno i svaki je postao viralan i mnogo dobrih komentara, drago mi je što ljudi konačno, evo, 5 godina sam u solo karijeri, konačno počinju da zapažaju moj talenat i trud. Što do sada nije baš bilo tako, a to je upravo iz tog razloga što nisam imala tu jaku medijsku odskočnu dasku. I iz tog razloga sam uvek izbacim nešto kreativno jako dobro, a primeti jako mali broj ljudi. Tako da evo sada je dobra stvar što ovaj mashup pogurao sve i moje stare pesme. To je dobro. Tako da baš ti vidiš u toj ulozi odbegle mlade, ali bi mogla zresiti s tebe bežiš sa svadbe? Nekada jesam. Do toga. Nekada jesam iz razloga što kad sam bila mala, uvijek sam bila u fazonu nema šanse ja da sudam. Pogotovo ne te tradicionalne svadbe i to je meni bilo uvijek sramota. Čak kad odem na neku svadbu kao gost, meni je bilo uvijek sramota u ime mlade. Ne znam, nekako i ta pažnja, da si u centru pažnje zbog nekih emotivnih stvari, meni to nikad nije bilo prijatno. Čak i kada je, na primjer, kad mi je rođendan i kad treba ja da duvam svećicu i kao se mi pevaju pesmu, meni nekako sramota. Što je totalno obrnuta osoba od one kad se popnem na binu. Kao da uđem u svoj alter ego. Totalno druga osoba. Tako da, sve je to bilo tako, dok se nije desio partner onaj... Pravi, da, i prava ljubav. I onda sad sve ono što sam mislila ranije, sve se sad promenilo i sad i želim i da sudam, i želim i veliku i tradicionalnu svadbu. Kad će ta svadba? Svi su ono pisali, svi mediji su brojali o vašem otkazivanju svadbe prošle godine. Da. A vide sad planovi za svadbu? Sad već, pošto sam neke svoje planove ostvarila, počela sam da razmišljam, ajde, ok, sada prvo da vidimo lokaciju, pa posle se bacimo na muziku, što je po mom mišljenju najbitnija stavka na jednom takvom veselju. Tako da moram da ti kažem da sam već počela da razmišljam i vola bi da se to desi sad na ovo leto. Znači, planovi za svadbu su tu, jel imate ono već ustanovljeno, kao što ste planili, lokaciju, broj gostiju ili još? Volala bi da to bude neka lepa vila u kojoj bi mogli da napravimo ispred ovaj svečanost, za slučaj da padne kiša da možemo da uđemo i unutra. I vola bi da svi gosti mogu da se ponapijaju pošteno i da u toj vili prespavaju, tako da ne moraju da brinu o putu nazad i tako dalje. Ali to je otprilike to. I vola bi da bude to otprilike oko 100 ljudi. A kaži mi, da li te neko iz tvoje okoline smara sa pitanjima to o udaji, o deci? Da, uglavnom na slavama i nekim tako porodičnim kupljenjima, zato više ne idem na slave porodično kupljenje. Znači, dosadilo si ti takve pitanje? Stalno. Kako, ja imam osjećaj kako pređeš 20. godinu, da svi počinju sa istim pitanjima. Tako da, i svima isto odgovaram. Šta im kažeš? Pa do godine. biće. Pa došla ta godina konačno, Ja se nadam. Evo, 2024. To je ta godina. Da, a evo, pre par godina si izjavila da ćeš Banetu roditi 3 dece. Da li još stojiš pri tome ili se ta brojka u tvojoj glavi promenila? Ja bih voljela da imam 3 dece. Ali mi je ceo život od malih nogu bio san da, eto, ako nam Bog da jedno biološko dete,
a vola bi dvoje dece da usvojim. Od malih nogu sam želela da usrećim neku decu koja je u nekom periodu života nisu imala sreće. Naravno da ne bi pravila nikakvu razliku između biološkog deteta i usvojenog deteta, ali eto, ne znam, to mi je odvek bio san, zaista. To je jako lepo. I vola bi da živimo u nekoj kući, da imamo veliki plac, da imamo mnogo životinja, to je moj san najveći. To je jako lepo, nadam se da će ti se sve ostvariti. E, hvala ti. Kako si ga tome? Meni se uglavnom čude ljudi iz posla, zato što uglavnom pevačice sanjuju da pune arene, velike karijere i ostalo. A što se tiče mene karijerno, koliko mogu da podnesem, a što se tiče privatnog, sve mogu da podnesem, samo nek nas je što više. E, lepo. Ja sam pomenula si kuću. Ajde se dotaknemo te teme, da kažemo nekretnina. Svi su prenosili nedavno Bane Ivane iz Kešira, ali ogromne sumu novca na stan, opremili stan, ono. Koliko tebi to smeta, to zaviranje u vaše financije, u vaš džep? Pa mislim, ljudi će uvek praviti senzaciju od nečega što je onako kao normalno. Ja o svojim financijama nikad konkretno nisam pričala, sem toga ono kao da vam kažem, e, lepu stvar, uselili smo se konačno u naš stan. Ali niti je to, niti smo iskeširali basnoslovu, kako se kaže, basno... Basnoslovno. E, to što si rekao, ne mogu da izgovorim. Ovo, još se navikam na nove slove. Tako da, prosto mislim da je to lepa stvar, a da imamo previše novca, sigurno da bi ne bi kupovali stan, nego neku veliku kućerinu i tako dalje, nego bi ostvarila onaj stan što sam ti malo pre rekla. A zadiranje medija, generalno moj privatni život mi ne smeta iz razloga što sam to odabrala. Ne mogu sad da se bunim, znaš, ono, sad bi rekla jednu poslovicu, ali ne mogu zbog kamera i TV-a. Pa bitovat ćemo. Prosto, ako ulaziš u nešto, ja sam se na ovo spremala od malih nogu i znala sam šta su pozitivne i šta su negativne stvari ovog posla. Tako da, ono, prosto, vaš je posao i takav kakav jeste i ne mogu se ljutim na vas što radite svoj posao. Znači, ne ljutiš se ti na mene što sam juče otišla i pevala u nekom klubu. I tako da na vama da radite vaš posao, na nama je da otkrijemo koliko želimo i to je. Naravno. A reci sad meni za Baneta, zbog čega on izbegao ovoliko medije? Evo, svedok sam ja evo lično, da on uvek tu s tebe, uvek te prati u stopu, ali neće da se snimi čak ni ono, na 5 sekundi, zbog čega? Neće, toga baš opterećuje i nije to nešto čemu je, čemu teži u životu. On se voli onako. Ali opet i on je poznati, on je, možemo reći, javna ličnost. Pa jest. Da, ali je on, to da postane javna ličnost, to je postao javna ličnost, to je bilo sredstvo da bi došlo do cilja. Ali, a nije mu, ne koristi sva sredstva da bi mu cilj bio da postane poznat. Znaš, kod njega je obrnuto. I on voli ovako gospodski senke da radi, da privređuje, a što se tiče medija, to prepušta meni, koja sam ceo život se spremala za to, a generalno mediji ga jako opterećuju. I celo to i šta će da kaže, ne šta će da kaže, nego znaju, ti znaš koliko i neke tvoje kolege znaju da izvuku iz konteksta i onda jako moramo da vodimo računa šta govorimo, a ja, na primjer, to ne volim, ja volim da je spontana, pa šta god da izađe, izađe. Kakav god naslov da izađe, sve se naškako uznam u to da su ljudi pametni i da neće na osnovu naslova da zaključuju, nego da će ući u klip ili ući pročitati ceo tekst i onda na osnovu toga zaključuju. Shvate celu suštinu. Tako je. Da. A kako je sad onako vaš život? Je li miran, ima nekih svađa? Kako funkcionišete već? Mi se baš oko sitnica ponekad posvađamo, a to su stvarno gluposti. Tipa, da li ćemo prvo da odemo ovo da obavimo ili ono, znaš. Ili, hoćeš ti da izvedeš medu ili ja, naša psa. Tako da, velikih svađa tu nema, baš imamo onako harmoniju u životu. Malo radimo, malo iskuliramo, odmaramo, volimo da nam odmor bude... Ja najviše volim, na primjer, uveče kad se vratimo kući, upalimo Netflix, gledamo film. I to jest ja gledam kao neke serije, on gleda svoje utakmice i uživamo, mazimo se s našim medicom. Znači uplavili ste u mirnu luku neku. Da, naš, mnogo mi prija. Do pre 10 godina ja sam samo razmišljala gde ću da izađem uveče, samo da akcijamo nešto, ali sada samo mir. Zato što zamisliš jer em radim po klubovima, imam tezge i još samo kao treba ovako da izlazim. Mogu to. Lepo. Reci mi sad, da li je učešće u realityu pozitivno ili negativno uticalo na tvoju muzičku karijeru? Negativno. Ja, izuzetno negativno. Meni je pomoglo u mojoj karijeri, to je kako me izlečilo od te propasti, teren.
klubovi nastupi i jedna pevačka emisija u kojoj sam gostovala. I iskreno moram da kažem, vi novinari, nakon što smo započeli jako lepu saradnju, zato što ste mi dali prostora da ljudima bez ikakvih nameštanja pokažem kakav sam ja lik kada nisam umorna, kad nisam iscrpljena, gladna, u toksičnom okruženju, nego naš ono kad sam se oporavila, dosta ste mi dali vremena da se oporavim, onda smo krenuli jednu lepu saradnju i onda je to omogućilo ljudima da me upoznaju zaista onako kako jesam, jer kad kaže neko reality, to uopšte nije realnost. Jer realni uslovi su ovi danas kakve ja imam. A biti u toksičnim uslovima, pa svakome će da dođe do izražaja neka tamna strana koju svi imamo, samo možda ili ne znamo, ili još nismo dospeli u takvu situaciju da to izađe. Da. Ajmo kratko prokomentarišemo ove neke, da kažemo, reality događaje. Moramo se dotaknemo te teme, ove tragedije vezane za Janjušovog brata. Šta ima, koji je tvoj komentar na to? Znači, ja sam poslala Janjušu poruku i izjavila sam u saučešće. Nemam stvarno, ne mogu da iskomentarišem to. Tuga velika i eto, samo neka moja laka zemlja. I da se nikome to tako nešto ne desi. Ja ne mogu da se zamislim u takvoj situaciji. Naravno, ti je on odgovorio na poruku koju ste se čuli. A mnogi komentari, sad to je mnogo, što misliš o tome što sad svi bruje o tome? Sad neki kažu, tu su odgovorni komentari na društvenim mrežama, da kažemo to, online nasilje koje taj momak doživljava, neki kažu, odbacivanje od strane porodice. Šta misliš da je tu sad? Ja ne znam, stvarno nisam u toku šta se tačno dešava, ali mogu da kažem da je sajber nasilje na jako velika, baš štetna stvar. Ljudi koji nekada stavljaju te negativne komentare nisu svesni svojih dela. Misle da će to biti samo jedan komentar, taj jedan komentar jednoj osobi koja, na primjer, nije psihički dovoljno jaka, može da upropasti život. A smatram da prvo ljudi treba da se iskuliraju dosta, a drugo ljudi koji su komentarisani, da zapravo ne čitaju uopšte komentare. Ja sam totalno prestala da čitam komentare, komentare čitaju moji administratori i ostavljaju samo one komentare koje znaju da ja mogu da podnesem. Tako da, prosto sam rešila da se ogradim od svega i da se ne opterećujem toksičnim stvarima. Toksične stvari u mom poslu jesu ti hejteri koji nemaju druga posla nego svoje nezadovoljstvo da šire društvenim mrežama, jer drugačije ne mogu, jer drugačije kada bi nas videli uživo ne bi smeli da beknu, a kamoli da izgovore takve reči, tako da, eto, oni, hejteri nek se leče, a ljudi koji su komentarisani samo ne gledaju komentare. Slažem se s tobom, a reci mi, evo, Filip Car, znamo ste bliski, jeste u kontaktu? Nismo mi nešto bliski, dobro, mislim, nismo imali samo tu saradnju, ali svakako da smo i Bane i ja uvek tu za njega, znaš, on je, ajde možemo kažemo da nam je drug, dobar, više Bane u kontaktu sa njim nego ja, ali naravno sve najbolje o njemu. Šta misliš o ovome sad opet? Eno i prošli put ste pitao, on i Alex, da li će biti, da li neće, on sad nisu. Samo znam da je Alex trudna i sve najbolje da. Možda se i pomire, ko zna. Ma da će Bog. Vidjet ćemo. Se a ovaj trougao, Matora, Anita, Anđelo, nisi u toku ili nisi zanimljiv, šta misliš? Ne pratim uopšte reality više, zato što, kao i malo pre što sam ti rekla, to me opterećuje, to mi stvara neke negativne i misli i osjećanja i prosto... A koje tvoje mišljenje je to Matoro, ovako bez znaš je, iz reality-a, srela si je? Ništa posebno. Nemaš ni pozitivno, ni negativno. Ne. A jel ste razmišljali ti, Bane, ako, mislim, naravno znam da si rekla da nikad više ne biste ušli u reality, ovako, a da, recimo, snimate neki vaš reality kod kuće, kao ono, tipa, one vlogove, nešto, da. Mislim, imali te ideje? To uvek dolazi u obzir i mi često volimo dobijemo tako neke šala, klipove koji mnogo dobro prolaze. Evo, baš smo pre 5 dana objavili, napravili smo neku foru, kao on počne da prepuje desingericu, a ja nastavim uzijami. Kao totalno kontra stilovi i evo ima, na primjer, pola miliona na TikToku i pola miliona na Instagramu. Da, vidio sam. Ljudi vole te spontane stvari, znaš, ono, kad nije namešteno i kada... Meni to je nevjerovatno da te, na primjer, kad izbacim pesmu, neku otpevam ovako na suvo pred kamerom, izbacim i to mi bolje prođe nego neki projekti gde sam se potrudila i sa pesmom i sa spotom i, znaš, uložila mnogo novca. Ljudi vole kad si onako bliži njima, znaš, i vole te neke spontane stvari iz svakodnevnog života, pogotovo kad su parovi. Obožavaju parove ljudi, to je nevjerovatno. Znači, opet delite pomalo, spremna si da delite pomalo tako intimu u neko dozi.
u nekoj dozi, da, kontrolisanim uslovima. Da. Kad će nova pesma? Nova pesma bi trebalo da izađe u martu, kraja marta, i da se snima početkom marta spot. To je pesma koju sam ja uradila, i muziku i tekst. Mnogo je dobra, prava ženska, naravno i takav je tekst da može i svaki muškarac da se pronađe u svoj nekoj ulozi koju sam mu dala unutar te pesme. I iskreno ti kažem, jedva čekam da izađe. I mi, jel hoćeš snimiti spot? Da, obavezno, i to će biti najbolji spot u mojoj karijeri. Hvala, čega nema. Reci mi, ako za kraj, koji su tvoji planovi za buduće? Sredno, čuli smo svadba, verovatno. Da. Šta još? Nove pesme? Nove pesme, planiram da se ozbiljnije posvetim sportu, zato što, eto, uz moj posao ide i to da dobro izgledaš, a ja sam, hvala Bogu, ogroman gurman i hedonista, i nisam ja bih da reklamirali, ali svako veče meni ne može da prođe bez poručivanja one brze hrane. Tako da to moram da iskuliram, da se posvetim onako ozbiljnije tom kickboksu na koji idem već evo mjesec dana. Ali ne može i sport i hrana, znaš, tako tu moram malo iskuliram. Pa ono, da se tu dovedem u red, da izbacujem pesme. Već imam jedno još tri teksta koje sam napisala, koje su baš onako komercijalna, i sad samo treba ovih dana melodiju da napravim, nešto mi bolje idu tekstovi ovih dana nego melodiju, što pre nije bilo tako. I to je to, posao, uživanje. A neka neispunjena želja, ali ima? Pa eto to, možda što sam ti rekla, imam kao te ciljeve privatnog karaktera, ali sve ostalo, samo da su mi svi, ali to stvarno nije kliše. Kad ti kažem to, kažem ti s razlogom, jer sam prošle godine privatno mi bila najteža godina iz nekih razloga o kojima ne molim javno da pričam, ali svakako dobro se sve završilo, hvala Bogu, tako da sam iz toga naučila da su prioriteti samo zdravlje. Samo da sam ja zdrava i svi koje volim. I to je to, sve ostalo ćemo sami stvoriti.